E sada, ovo je Genius stranica za našu grupu. I ajde, manje više to, neke stvari smo mi sami postavljali, ali ima jedan lik, Homo sapiens. Znači, vidite koliko je on doprineo ovoj našoj stranici. I ja ovo nisam ni video koliko je zapravo ovde stvari, ali sam primetio da kao prvo fali prvi pesma. Gde je prvi? Prvi. Nema prvi. Zamolio bih tu osobu ako gleda, znači Homo sapiens ako gledaš, dodaj prvi. I što se tiče mog albuma, da otvorim ceo album. Gde je ceo album? Aha, ovdje. Fale lyrics za Šolim i fale lyrics za Svetlim. To dopuni i onda ću da napravim ceo segment gde reagujem na sve i ispravljam i dopunjujem šta ne valja ili fali. Ali ovako kada je nepotpuno neću još to da radim. Ovo je samo bilo da obavestim. I to je to.